mnogi. Dobroveče. Dobroveče, Ivana, dobroveče, poštovanim gledocima. Što se Aneli tiče, klasična foliraža. Ja znam kako se ponašam, dok nisam saznala neke stvari kada nekoga volim. Polazim od sebe uvek, možda je to greška što polazim od sebe, pa očekujem da će i drugi tako reagovati. Savršeno je zabole zadnjica. Meni je pričala, to jest prekjuče mi je rekla, utorak pred žurku, vidjet će šta će se desiti za 7 do 10 dana i to me pita. Ja ne znam na šta je, izvini Ivana, ja ne znam na šta je aludirala, verovatno je aludirala da će Janjuš biti sa Majom. Nije pokazala nikakvu empatiju dok on nije bio tu. Dozvoljavala je svako da je prilazi. Janjuš nije. Janjuš je pokazao svoju veličinu. Samim tim što je u najgorim trenucima razmišljao o njenom detetu, zvao njenu sestru, meni u tom trenutku ne bi palo na pamet da pozovem bilo koga. Razumeš, daleko bilo svakom da se desi to, znači to nije mala stvar, izgubiš najmlađeg rođenog brata. On je i u tim trenucima razmišljao, i o njenoj kćerki, i sa sestrom se čuo, i poslao novac. I za to mu se skida kapa, iako nije to hteo ovde uopšte ni da podeže. Naravno, nije hteo ni da poteže temu, stiglo je pitanje gledoca jer je njena sestra rekla. Tako je. Posle posete, meni je sve bilo jasno. Ja je pitam šta ti je rekla majka, kaže majka mi je rekla Janjuš ko Janjuš, u smislu sprdnja, zajebancija. Daj mu kutiju cigareta, to je kao donela, ja kažem dobro to znači da će se vratiti, meni na pamet nije palo da izašla zbog toga, niko nije znao. Prva si pjevala ovdje da se Janjuš neće vratiti. Niko nije znao, da, pjevala. Prva si pjevala, Janjuš se neće vratiti, bila sam na polju. I rekla je ovu istina. Informaciju izgleda. Ovu informaciju je Miljana izdjela da je bila vani i pjevala je ovdje u garderoberu. Janjuš se neće vratiti. Lažu, lažovi, noseri. Lažu. Miljana je došla u garderobu. Evo, u garderobu. Lažete. Miljana je jedna pomeranskinja. Lažete. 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 Pjevala prva ona da se neće vratiti. Ugovna je. Da je bila vani, lažem u svojim govnima. Ja prvo nisam znala, ja sam i na Zadrugoviziji, ali to vizi pitala. Jeste, malo bila pomala. Kad si znala, da li će se vratiti? Tako je, i uvek pitala, mene više zanimao Janjuš nego tebe. Ja sam Zoli non stop pričala o Janjušu, ne znam da li to kamera snimila ili ne. Ti mene nisi vidjela, ti spala ženo. Tako da je ovo samoživa osoba, s pravom su je gledoci izglasali, nije pokazala gram empatije, ovo u Pavlu je bila foliraža, otišla, naskočila na čoveka, Maja je pokazala pravu empatiju, da je pre svega čovek, zato ja Maju volim. Onda sam ja za Oskara, baš. Zato ja Maju volim, zato što je transparentna i iskrena. Kod Maje nema ovo ili ono. Maji nije bilo dobro. Maja i ja smo u isto vreme prebledele. Kada je Janjuš došao, Maja je povraćala od muke. To što priča o virusu i ostalo, mogu da jedu govna. Maja je toliko loše bilo, ja Ivana ne mogu, znači sedela sam pred nje da ti opišem. Ovo je klasična polirantkinja, gleda svoju zadnjicu, došla majka, ona voli Janjuša, a pita Zalena. Vidi što bi rekao Miki Đuričić kurca. Šta te briga da li je razveden, da li je u braku, da li... Ivana, ti jedan dan plačeš za sobom, jedan dan za bebicom. A gdje ti je Marija Dačić ostavila? Plačeš za sobom, plačeš za bebicom, to možemo isto i za tebe da kažem. Evo, sad ima potrebu ovaj šibicar, ovaj ovdje. Jedan dan za zobom, jedan dan, pa u cijelu je ovdje papića ovo u kamer paljeća. Za mene se zna. Zove mene za savjete da bi ucjenivala. Nećete prokrenuti priču na mene, ja sam glasno, transparentno rekla da sam Zoli plakala zbog Zole, a naravno izmišljala sam razloge da bih videla njegovu reakciju. Ja polirant nisam, ja znam šta sam radila i stojim iza toga. Dobro, ali si ovdje drugačije pričala ovdje, onda ljudi imaju pravo da te optuže. Naravno, Ivana, zbog tvojih izlaganja. Nema ni ja, ni Zola, ni skraćeni. Upravo, oni su pivo, Ivana, oni. Sad te bi voli kurac šta sam ja pila. Opet ti je pivo. Šta te bila
Što te boli kurac, šta sam ja pila polirantkinjo ortodoksna? Ne boli. Branila sam to od Stanije, od odnosa, zaslužila si to. Kako ona uvijek naleti na rolatore? Eto, imam tu sreću. Kako ti i ja, Ivana, ne naletimo? Ona ide, novac je. Novac je interesuje, novac je interesuje, novac je prioritet u životu, ali baba joj se nije dopao ni fizički. Ma i tebe interesuje ovdje si da zaradiš, svakoga interesuje novac. Ni onako, nju zanima... Ja sam došao ovdje da zaradim, naravno da me interesuje novac. Nju zanima isključivo novac, sve je polirala. Janjuš je apsolutno sve video na polju i sve mu je bilo jasno i s ovim mulatorom, mulezom, što se muvala. Evo sam prebacio na mulez. Dobro, Miljana, ima pravo nastavio svoje mišljenje. I što se kladio da će biti sa njom, sve je to Janjuš video, došao i čovek rekao. Ali je povrh svega ispao čovek, a ovo je jedna klasična polirantkinja, Ana Ćurčić je mala beba za nju. Pivo priča iz nje. Ana Ćurčić je mala beba za nju. Ja sam je i žalila i bilo mi je žao. Tiho, Miljana, priča! I Stani, hvala. Željkov tata, i Stani je rekla sve što mislim i mislim i dalje stojim iza toga što se te situacije tiče, a ovo, samo je htjela priču, samo je htjela da napravi toga Alibabu. Neka mi oprosti čovek. Jo, Bože, bolesti, šta je ovo? Šta ova žena priča? Ljubomornim. Kako je ovo logike ima? Ni gram empatije nije pokazala. Šta su ljudi gledali mjesecima ovdje? Čovek sa obstala. Da sam ja druga ljubav prema. Šta ova žena priča? Ovo nema logike. Čovek sa obstala. Sukobite se mišljenje. Čovek sa obstala. Šta se sukobi sa pijanom osobom? Umro rođeni brat najglađi. Ona sa pijanom osobom da se sukobi. Pita kako. Dajte meni pivo, evo da popijem 3-4 piva pa da pričamo, mislim, ono. Pa da, onda bi možda rekla iskreno ono što misliš. Misliš da nije iskrena? Naravno da nije, niti je bila, sve radila zarad realitija i drago mi je, ne moram ja, ko sam ja, bilo kome da sudim, Bog jedino sudi svima. Ma ne, ja sudiš priča, šta misliš? Ali iznosim svoje mišljenje. Tako je. Najbitnije od svega toga, koga boli umor za moje mišljenje i za bilo šta, Janjuš, je sve video. Dobro. I svima je sve jasno. Ovo je klasična polirantkinja. Otišla ona šatru u apartman da vidi Janjuševo ponašanje. Kako je Janjuševo ponašanje bilo ovde? Sedeo na garnituru, ništa ga nije interesovalo, ni pored jedne ženske osobe, nikome povod nije dao. Ona, Janjuš otišao, pokazala je apsolutno sve delima. Bitno je da je otišla u rehabilitaciju da je snime dupe, da, da ih snime dupe, da se natrti ovako i da razgovara s Janjušem, to je najbitnije. Za razliku od nje, može da je boli koliko hoće, Maja je čovek povrh svega, a ovo je jedna klasična polirantkinja, gora od Ane Ćurčića, zapamtite to. Ali kod mene poliranti, ja za polirante nemam ni gram empatije, ja za polirante nemam ni gram empatije i tekako ću joj komentarisati i tekako svaki klip i tekako svako pitanje. Mene ne zanima. Ja kad sam u pravu i kad znam da sam u pravu, šta može jedna kurcopaćenica koja je otišla da ga pita za kurac umjesto da ga pita kako je, da legne. Ja sam dve noće spavala pred Janjuša, meni nije bilo dobro. Sanjila sve i svašta. Ona otišla, ej, ja sam zajedno. U toj situaciji čovjeku nije do sebe, još uvek nije kristalizovao neke stvari, to se dogodilo pre 20 dana, ona otišla da ga pita, jel smo zajedno. A nije otišla da pokaže da je žao, da je teško, čak ni to nije mogla da isfolira. Anjeli, imaš što da odgovoriš? Pa evo, rekla sam, neću s budalom pijanom da pričam uopšte. Budala pijana, od jučera je ovdje pijana. Šta da pričao sa njom? Polu sam pijana, a tek je pola dva. Kurva, drago to govori dok je pijana. Tu oko pola tri. Traži mi garderobu da je dobam. Za Alibabom ćeš plakati. Na, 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 na. Pola sam pijana. Pa vidimo. Asmir je u srcu mom. Vidimo. Alen, koliko koštaju mama suze sledom. Ne, pita, gdje je tvoja mama gačice ostavljala? I pomriš moju mamu. I povrh svega, moja mama je ostavila kod Marka Đedovića, to je čovjek priznao. Dobro, okej. A gde si ti ostavila tvoje gađice? Pitaću bebi. I kako si otišla, pitaj.
Pitaj slobodno, to ti je jedini argument u svađi sa mnom, nemaš argument. Ali ti ja nas ovdje šleza pričat ćemo. Kod njega doksna. Maja je za tebe kranica. Pričat ćemo, ti si dobna, polirant najveći na svetu. Tako je. Dobro. Da, to si ti. Dobro. To si ti. Dobro. Od jadnice do najveće folirantkinje. Bolje da si se držala priče, jao, jadna ja, ali baba Stanija, nego što si sve ovo radila, sve fejkirala, lažno ušla u odnos. Ajde, popi još koje pivo. Da bi se sve... Šta tebe boli uvo što ja pijem? Aj, ja ti govorim, ajde popi. Šta tebe boli uvo? Ajde, popi pa se vratim ponovo. Da ti to argument. Da nešto novore. Jel ti to argument? Pa pričaš laži, šta da pričam s tobom? Kako si bila nakaza, napumpana, svakakva. Ko zna šta si radila? Jada je tvoja prošlost. Znaš šta sam radila, bolje ti da ne znaš. Jada je tvoja prošlost. Bolje ti da ne znaš. Ne daj Bože da doživim. Nosila kofere, prenosila, ti si mečki kroz dupe prošla, razumeš? A to što se praviš da si naivna, jao, Ivana, kako da ti kažem? Pa kako da ti kažem? Čovjek nije tu, nju briga gdje je... Alo, ljudi! Čovjek nije tu, nju briga da li se Alen razvao. Jebo je Alen u pičku razvao, da ti ja kažem. Jebo je Alen u pičku rasporutu. Ko zna kolika je ta pičketina, ko zna koliko kuraca je ušlo u tu pičku. Razumeš? Da. Znači, to je šerpa. To nije pička, to je šerpa. Ja odrata mi, fuj. Tako da je njoj stalo do Janjuša. Znaš kad bih se ja usudila majku da pitam gdje je... Alo, ljudi, bre! Znaš kad bih se ja usudila da pitam majku gdje je neko, ako volim nekoga? Okej, stani! Da li se neko razveo? Što? Što je to pitala? Čisti iz kurtoazije? Ne! Nego zato što je stalo da izađe pa da bude sa tim čovekom. A ja na pitanje nikad neću da zaboravim. Šta ti je majka rekla za Janjuša? Janjuš kao Janjuš, u smislu sprednja. Dobro. A to ćete videti. I to ste već videli. A najbitnije povrh svega je da je Janjuš video. Ja mogu ovde da jedem govna, da lupetam gluposti, da imam animuzitet, kako se kaže, animuzitet, bilo šta. Bitno je da je čovjek bio na polju i da se posvetio tome, da je sve saznao i sve video. I pored svega, pored ove folirantkinje ovde, ispao čovjek i prema njenom detetu i prema njenoj porodici. Toliko to. Ivana, nemam šta s pijanom osobom da pričam. Janju šta god da je odlučio, njegova odluka šta god da je vidio, njegova odluka i ja stvarno više ne bi komentarisala. Teodora, dobroveče. Hajde da čujemo tebe. Za Aneli. Jok za mene! što se tiče ove situacije, ja sam malo pre pričala sa Aneli i pričali smo ono večer u utorak. Ja mislim da ona njega voli, nego je se prosto izgubila u ovoj celoj situaciji i da prosto ne zna da... A nije se izgubila kad je Stanija, izvinite od ovdje, kad je prekidam, nije se izgubila kad je Stanija došla. Pa zato što prema Stanji nema emociji, onda isto tako i ja, isto. Da, ali to je žena za koja... Ja prema kome nemam emociju, ja onda mogu da ga napušavam, naduvavam. A izgubila se kad si... Ajde pjačino, ajde pjačino na mjesto. Nije počajno moja tema i... Pijanice, ajde. Pijanice, ajde. Ajde pijanice. Ti se osjećaš. Ajde, pijanduro, ajde. Ali kurva nikad. Ajde, pijanduro. Ajde, pijanduro. Fuksa nikad. Pijanduro na mjesto. Suki. Pijanduro na mjesto. Marinko. Pijanduro na mjesto. Alen. Da, i on je bila. Zajedno sa Sukijem bila. Sa Sukijem bila. Vidi, kurica, uvek ona naleti na lovatore. Vidite, ključna rečenica. Pijanduro. Šta je majka rekla? Janjuš ko Janjuš? Alo, ljudi, ne zanima ne šta vi pričate. Vi razumete, ovde je priča. I te ću piti. I te ću, šta imaš ti protiv mog piva? Ajde, pijanice. Moje pivo, ako ti je argument pivo, ne menja to da si ti folerant, oličenje foleranta, oličenje žene koja nema gram empatije ni prema kome. Ne, umro mu je, brati, trebao je da dođe i da kaže, Aneli, ajmo rehab, jedva čekam da ti jebem. Ajde, pijanduro. Jedva čekam da ti jebem, to je trebao da ti kaže, ili da se žvalavi sa tobom na granituri. Mrš fuksetino. Izvoli, Ivane. Mrš fukso. Mrš fukso. Da, ja ću da... Dobro, sad ja nisam arlaukao, Munjo, hvala ti. Ja, evo, baš sam se uplašio ako se pomire. Ja Ivana ću da komentarišem, naravno, klip i prvo ću da kažem da mi je jako čudno, ali dobro, sve je to ovde normalno.
Mislim da ni prošle godine, ni ove nisam vidio ovako ozbiljnu reakciju nakon klipa. Rušio se plafon, bukvalno. I ono što sam ja primetio, to je da, što generalno i znam, da ljudi se plaše svog ličnog mišljenja. Moram da kažem jednu stvar. Ako se vidi na klipu nešto što prvo, od onog arlaukanja nisam mogla da dođemo do reči, nekako nam je nabijeno nos nama, tima, pojedinima, iako sam ja ćutao da smo mi rekli da ona nije bila u rehabu. To niko nije rekao da ona nije bila u rehabu. Mi smo znali da je bila u rehabu, ali nismo bili ispred da gledamo šta se dešava i zato smo morali da vidimo klip. Što se mene tiče, ja mišljenje o Aneli i kompletnoj situaciji sa Janjušem nisam promenio, već sam ga zacementirao. Šta si zaključio? Tače, šta to zacementirao? Cement mi je, možda ovaj klip posljednji mi je sad, što je bio posle reklama, mi je onako pečat na ovaj... Znate šta je bitno? To kako Janjuš je ovde, mi moramo da pođemo od njegovog mišljenja, zato što je on u šemi sa Aneli, nisam ja. Ako Janjuš kaže da on ne vidi reakciju, da on je video, to je najbitnija stvar. Nema uopšte njoj značaja i ne bi trebalo da je bude značajno šta kažem ja, šta kaže lady ili bilo ko. Pustite nas da kažemo kako mi vidimo. Ja ne mogu da uđem u njihov odnos. Ja sam ovde 20-ak dana, ali ono što sam vidio ovde i ono što sam zapravo vidio na ova dva klipa, meni je cement. Ajde, šta? Malo pre, evo ovako. Ja ću reći ono što sam rekao. Najlakše je sad da ja ponovo kažem da je Đukila i folirant i da ona folira Janjuša, jer je ovde svaki odnos sklon tome da možeš da pomisliš da neko sve radi zarad realitija. To je najlakše reći. Ja sam rekao pre 10-ak dana da je vrlo moguće da je ona u nekom trenutku osetila emociju prema Janjušu. Blizina čini čuda. I ponovit ću, to Janjuš treba da zna i to je na njemu da odluči. Neću ja biti sa njom. Meni su ova dva klipa zacementirala mišljenje o Aneli, jer vidim da je sada počela puno da priča o Maji, ne samo o Maji, evo i sa Miljanom se svađa, danas se i sa mnom svađala. To mi dovoljno govori. 20 dana dok Janjuš nije bio tu, nije toliko pridavala značaju svađi sa ostalim ukućanima, iako je i tada bilo inicijacija da to da ona nema emociju prema Janjušu. Evo, neću reći da je folirant, ali mislim da je poneo reality i da će zbog ovakvih situacija tu emociju koju Iole ima prema Janjušu, da će potpuno da je izgubi. Ja, glupo je bilo da ja sada savjetujem šta bi ja uradio na ovom mestu i bilo ko da sada kaže, ej, što si stavila dupe, trebala si da ga zaskočiš, to je potpuno nebitno. Aneli je neko za mene, zato kažem, ne menja stav, žena koja ima ovde priliku apsolutno da sebi, jer ovo su specifični uslovi kada su ovakve devojke u pitanju, jer one ne žive ovakav život napolje, ovo je jedan porodični život na prvom mestu, apsolutno to mislim. Sve se dešava ono što se i dešava u svakoj kući na svetu, zato nas ljudi gledaju, zato se negde poistovećuju s nama. Aneli živi jedan raskalašni život po onome što sam ja... Po onome što sam ja do sada čuo i video, i ovo je prilika, i ako ima tu emociju prema Janjušu, da je negde bolje pokaže, a vidim da svoje misli i svoju, ne može da pobegne od onoga što je zapravo napolje, to je neka svađa sa ostalima, nazivanje koje kakve imenima, to je najlakše, to možemo po ceo dan da radimo. Za mene Aneli nije još uvek zacementirani folirant i neću reći da igra reality, jer za igranje reality treba dosta mozga, ja mislim da ga ona nema, ali da se dobro snašla u ovoj situaciji i da odlično, ne pliva, ali u ovoj šemi sa Janjušem više ga sada koristi kao... Tako, kako da, povučuje to što radi napolju, da se u tom trenutku igra sa muškarcem, da je to više zanimljivo, da flertuje tu kao malo sa strane, da ona sa tu njemu kao... Ništa nisam naročito video od emocije na ovim klipovima i ja mišljenje promenio nisam o Aneli, niti u ovoj celoj situaciji. Niti me zanima, pravo ti kažem, ako se oni sutra pomire i budu zajedno, da ja, mislim da ona ne može, evo, ja bih voleo, ali čini mi se da neće moći. Ako da sebi fokus na priči sa Janjušem i ako se mane ljudi sa strane, možda se nešto i desi, ali ja mislim da neće. Hvala ti, Ivane. Čuli smo Ivanovo mišljenje i Janjuša bi voljela da čujem posle svih ovih komentara. Bili su žešći i različiti. A najbitnije je, naravno, mislim najbitnije, tebi je sigurno tvoj zaključak najvalidniji. Koji je to ako ga uopšte imaš, ako nisi uopšte izbunjen? Da, prvo što ću reći,
mene ne radi, niti mi imponuje.